Hvala puno. Pa jeste dobar start, ali još uvijek nije to to. Nismo došli do željene igre, imali smo dosta padova u igri. Počeli smo dobro, primili neke glupe golove na početku, što iskreno ne sme da nam se dešava, pogotovo ne nama, jer smo takva ekipa da nemamo pravo na tako jeftine greške. Kako je utakmica prolazila, dizali smo ritam, ipak smo mlađa ekipa, imamo više snage od njih i mislim da je to presudilo ovom meču. Tako je, tako je, oni su malo stariji od nas, nisu imali dovoljno snage da izdrže do kraja utakmice, tu smo mi videli našu šansu i iskoristili. Hvala, bitno je bilo za nas da pobedimo i da se momci u ekipi, svi mi zajedno opustimo, da kažemo da eto, prva prepreka je savladana, ni malo lako kao što ste videli, mi imamo puno, ali baš puno stvari koje moramo da ispravljamo tokom čitave sezone i ja verujem da će, kako sezona bude odmicala, naša igra biti sve bolja i sigurnija. Pa jeste, da, eto, uspeli smo da iznesemo, da kažem, utakmicu do kraja i da triumfujemo, što je možda bilo i najvažnije. Pa po godinama sigurno, a verovatno i po igračkom stažu, jer mi imamo dosta igrača koji još nemaju ni 18 godina i sigurno da ovo njima je jedan veliki podstrek i jedno iskustvo, tako da kažem.